izvanredni zlatni beočuk za životno delo poneo je Aleksandar Berček. Raspore planinu, zvuku tesanike iz hladnog haosa. Zidovi da izrastu u geometriju dovoljno prostranu da primi jedan metar. I bronza da se lije u stubove, u oglavlja s liderima od četiri lakta, lavovi i palme i heruvimi. Treba sagraditi hram. Osvetliti ga iznutra kao reč, da ostane jedan zid, neporeciv, pred kojim možeš da klekneš i plačeš prazno. Ovo su stihovi velikog srpskog pesnika Ivana Đole Pavelića. Aleksandar Berček u Maloj Remeti. Maloj Remeti, jeste. Prvo je neobično Aleksandar Berček u nekoj televizijskoj emisiji. Evo, to su se razni zapanjivali kad sam rekla da idem vas da slikam. Ne znam šta vas bije takav glas. Nije tako. Pa ima jedno, tri, četiri emisije, šta te. Nisam više ni zaslužio. Za sve ove godine? Pa za sve godine. Šta će mi emisije kad imam filmove, serije na televiziji? Šta će mi emisije? Šta sad ja pričam, šta? Šta pričam? Narodovom pametnom, šta ja da pričam? Dobro, vidjet ćemo šta ćete pričati u ovoj emisiji. Pa to ne znam, vidjet ćemo. Dobar nam je ovaj remeta, son. Ima mala remeta, ima velika remeta. Velika remeta je s one strane. Ide od grčke reči remetas, pustinjak. Tako da je ovo u stvari mali pustinjak, a tamo je veliki pustinjak. A to je sve naravno zbog manastira. Skoro svako mesto ovde ima manastir na Fruškoj gori. Pošto smo ovu emisiju počeli nagradom Zlatni Beočug, čestitam, slikali, snimili pesmu. Ja sam vam reći to. Božanstveno bilo. Nekako je normalno posle takve nagrade da čovjek to proslavi u Maloj Remeti na otvaranju vodovoda. Tako je. Danas se pušta voda ovde, vodovod i ovaj novi asfalt. Skroz do vidjet ćemo poslije do manastira. I tako da se živne malo, da je živne malo mesto. Ja sam se od skoro preselio ovde. Pa ćemo da vidimo šta ćemo i kako ćemo. 122. stanovnik malo. 123. 123. je li tako? Ali ima neke lepe simbolike da se sve dešava u školi koja doduše više ne radi jer nema dovoljno dece, ali iz ovog mesta je zapravo i vaša učiteljica. Jeste moja učiteljica, Jelena Kireković. Ali zanimljivo je da svako mesto u Fruškoj gori je imalo osnovnu školu. I uvek je bila to najlepša zgrada, uvek okrečena, uvek doterana i tako dalje. Sad se to malo popustilo, nema dece, nažalost nema dece. Ali je to Vrdnik, moje rodno mesto, tri osnovne škole. Znate koliko to dađe đaka, koliko tu je profesora, koliko je tu obrazovanih ljudi i tako dalje. A ovo sve sa tom decom, sa tim osnovnim školama i sa tim manastirima, to je jedna fantastična, kako da kažemo, jedan fantastičan spoj. Zato ovde iz ovakvih sela ima puno doktora, ima profesora, imamo pisaca puno. Evo je selo Jazak, ovde tu je
Vasa Popović, čuveni Vasa Jezački, koji je učitelj svih ovih naših velikana, kao što su Duško Radović, Brana Cenčević, Rašum, tako dalje. Brana je ovaj iz Mihiđe, iz Iriga, to je odavde vazdušnom linijom jedno 5-6 kilometara. Da ne nabrajem ove druge, Jovan Jovičić, naš čuveni fizičar i gitarista iz Vrdnika, Milica Stojedinović, prva srpska pesnikinja zvanično dobila tu titulu i to je Njegoš dao, je iz Vrdnika. To znači to što ste sad u Maloj Remeti, to što kažete ja sam 123. četvrti i to kako ide, vi ćete živjeti ovde? Ja ću živjeti ovde, da. Vi ste videli koliko smo brzo stigli iz Beograda. Da. Ovde. Po ovim okolnim brdima ovde ima dosta mojih prijatelja koji su ranije već bili. Tako da meni nije problem da ovde živim. Posebno leti, jer vidite kako ovde je vetar. Sad duva se odavde, a popodne, znači, a popodne ide sa Fruške gore. Posle ćemo otići na Remetske livade ili na takozvane široke ledine da vidite lepotu kako nema neko. Gust saobraćaj u Maloj Remeti. Pa, nije mala stvar vodovod. Dakle, da zatvorimo ovde, slikamo otvaranje vodovoda u nastavku priče od odrastanja, detinjstva, izlaženja naopako, stremačkoj krvi i ostalim pričama. To ste već negde ili čuli ili pročitali, tako da vidite koliko već znate od meni. Ali sam se namučila, ne mogu da vam opišem, znači sve ovo što sam naučila jedva. Imamo jednu inicijativu koja je jako zanimljiva, zahvaljujući Željku Markoviću, novinaru Dnevnika, predsjedniku opštine Vladi i meni u Vrdniku daćemo deo ulice Babici Novki. To je babica koja je porodila ceo Vrdnik. Dece nije imala i spasavala, jer tada se žene porađale po kućama. Tako da je to jako zanimljivo i to će biti, ja mislim, jedinstveno u svetu da neka babica dobije ulicu. To je zanimljivo. A je li istina da babica Novka prisustvovala i kad ste vi dolazili na svet? Da, da, ona mi je spasla i majku i mene. Inače, kako je. Jer ste izašli naopako? Nažalost, da. A to ste tako kaže? Nažalost, po majku, zato što su to strašne napori za ženu. Ali, pa dobro, i dete je malo imalo posledice čim je u ovom poslu. Neki bi rekli lepo ste dočekao na nogi na ovom svetu, a neki ovi što kažu da ste naopake naravi, rekli bi eto tako i počelo. Mora neko to ko priča da se naopake naravi, to mora da dokaže nekako. Samo ne znam kako će da dokaže. Kako? Ima to veze sa sremačkim inatom? Nema sremačkog inata, ima karaktera. Da zastanemo kod karaktera pa otvorimo vodu. Ja ti daži. Komšija, dobrodošli komšija, pa lepo su vas ovako ovde dočekali. Dođite na. Ima i da se vidi. Ovo je najbolja domaćica ovde, znači jaja, sve. Ste videli što smo sredili? Sve. Sad ću da idem, sad sam došao. Ključevi. Ne treba mi ključevi. A ovo je Berče kuće vlasnik. Berče vlasnik. I dole skroz do potoka, do Ribnja, do vode. Samo nema ključeve, pošto su mi ključeve kod komšije. Znači, dok je glumac na privremenom radu u Beogradu i na snimanjima, komšije čuvaju. Komšije, pa normalno. Sve to.
Ovde zidam radionicu. Zašto? Pošto se ja bavim drvetom, duborezom. I ovde gde je ova, tu ću da podignem radionicu. Imam već par mašina i tako, da vidimo šta da radim. A još ja imam jednu interesantnu vest. Mm-hmm. Zapravo, interesantno da ispriča nešto vezano za komšiju. On je rekao da ćemo da kupimo šta? Konje. Konje. Ali, konje. Da imamo da se vozamo odavde do Široki Ledina. Tako je. Konje zimi sa sankama. Dobro. A leti ovo. Čeze. Što trošimo naftu skupu. Komši, inače, svega bilo dosta odavno. Nađoh u nekim novinama tekst u kome piše, pita ga neka mlada novinarka, šta biste vi da niste glumac kad se toliko bunite? A on kaže, ja bi bio automehaničar, tu nema mudrovanja. Ili radi motor, ili ne radi motor. Tako je. Ovako kad si glumac... Stalno u sumnji, ajde, dosta je bilo. U ličnoj sumnji, u sumnji okoline, jel? Ma da. Ali nisam... A ne zna šta je gore, ne zna šta je gore. Mada mi je gore sad, kako sam amatorio... Gluma je jedina profesija gde što god imaš više godina, imaš veću teremu. Potpuno je objašnjivo. Jedina profesija na svetu. A zašto to onda tako izgleda drugima kao da vama to sve tako lako ide? Čemu je fora s tom lakoćom postojanja? Pa ja sam talentovan. Meni se više od tog ja sam talentovan dopala ona izjava. Ako pogledate moje fotografije kroz različite periode u životu, vidjet ćete koliko je život jedna teška stvar. Ne, koliko je život štetno utiče na čoveka. Pa nije valjda baš toliko bilo strašno. Pa pogledajte fotografije. Šta? Život je vrlo štetan po čoveka, ja to tvrdim. Ali nisam videla tako mnogo odrednica za glumu i za procenu toga kako to drugi vide. Svako procenjuje i možda te zalepi etiketu kako hoće u životu. Jesu vas vređali etiketu? Sad ovaj internet i ovo, to je vrlo neprijatna stvar. Uh-huh. To može da vam zalepi tako neke budalaštine i to ne možete skinete. A da ne govorim o komentarima koji mogu da budu i ovakvi. Tek sad vidite koliko ima besposlenih ljudi i ljudi koji ništa ne razumeju. Tek po komentarima ovo što se događa. I onda je to stvarno, u početku me je to nerviralo. Ne može mi ništa. Možda napiše to oće. Ali to, nažalost, ostaje. Ja ne znam, možda vi to bolje znate, kad se obnavljaju ti tekstovi ili se uopšte obnavljaju, da li se ne... Ostaje. To ostaje. Tako da će jednog dana ono nađe ovo. Samo će to da nađe. Mm-hmm. Gde sam budala, gde ne znam ništa, gde sam surovi, kako se zove, da ne pričamo, strašne 90-te, a drugo ništa neće naći, recimo. Ali to nema veze. Ma da se meni činilo kad vam neko nešto kaže, vi kažete... Pa baš me briga. Nikad. Ne. Pogađalo vas uvek? I kao mladog glumca, i kao čoveka, kao upravnika pozorišta, kad neko komentariše vaš rad? Najviše me vređilo kad... Ne kad mene uvrede, nego zbog mene uvrede drugog. Mm. Tu sam gubio razum. Jer šta su ti ljudi krivi? A tako je vrlo često tendencijalno bilo to ludilo. I napadi na mene. A inače sad kad se sve to lepo razvije i ovi ljudi iz Nacionalnog parka i ovi ljudi iz Narodnog pozorišta, što sam ja radio, neće naći ni jednu primjedbu, naprotiv. Znači, jer mi smo za vreme sankcije Nacionalni park Fruška Gora je imao negde oko 300-400 prognanika koji su bili gore po Fruškoj Gori. Nacionalni park i hranio i grejao i oblačio i ti ljudi su tu živjeli. I nikad nismo, i to smo mi sve u okviru nacionalnog parka, a pri tome nismo sekli šumu. Sa 180.000 kubika koliko je godišnji prirast i koliko se seklo sa otprilike 150-160 čini mi se, mi smo svukli na 70-80, znači samo sanitarna sera. Ali smo zato uzeli jezera. Pa tri ribe, jedno drvo, pa sad ti vidi. Pa su me onda napadali zbog jezera. Ali... Recimo, postojala ideja da se napravi, kako se ono stevice zove za medvede? Kako se ono zove? Azil. Azil za medvede. Pazi kako se genijalno sete. Da na Fruškoj Gori na 20 hektara,
u Papranskom dolu, to je potpuno raritetna ovaj mesto, raritetna biljka, endemska biljka, samo ovde postoji, da se 20 hektara ogradi i da se ovaj medvedi koji su cigani ili sad vole da ih zovu Romima, da, što kaže pokojni Brana Crnčević, nekad be ciganin, a danas sam Rom, kakva divna promjena u životu mom. I onda su oni ovaj, te medvede hteli da strpaju, da pokupuju po Bugarskoj, Rumuniji, Albaniji, Srbiji, Hrvatskoj, ne znam ja, i da ovde stave. I sve su završili, samo trebalo da dođe do predsjednika upravnog odbora. Na sastanku upravnog odbora, znači država je Republički zavod za zaštitu spomenika, sve su dali. I došli su do nas i onda je rečeno ne. I posle toga ide naslov u novinama, kaže, Berček je izjavio, dok je živ medveda biti ovde neće. Pazi kako, šta mi se uradilo to? 20 hektara. Kad ti napraviš, ogradiš, moraš da pustiš struju. Ali, sa svake strane žice, na 30 metara moraš da posečeš drvo. Jer ako dođe oluja, grom, udari, padne na žicu, medved izađe van žice, a evo je Fruška Gora. Sva sela su nam okolo. I šta spusti se u... A ljudi imaju tu voća, tu imaju ove njive i tako ne. Bilo bi... Ne bi... Pazi, ja sam samo sprečio goru stvar. Ne bi taj ni jedan medved preživio. Jer ovi moji sredci bi pobili odmah. I onda da ne bi napravili taj džumbus, jer bi izašli u novinama. Tako da smo uspjeli... Da, to. A to bi bilo pobili bi ih zbog onog stremačkog karaktera o kome smo pričali. A ne, nego što? Što da, čekaj, što treba dete da pusti u vinograd i da brine da li neki medved? Jel taj medved ima za neprijatelja samo čovjeka? Znate kako ih uče da igraju? Znate ili ne znate? Pa da vam kažem. Ovako, zapali se vatra i stavi se lim i meče se, stavi na usijani lim. I pošto ga peče, on ga drži na onoj, šta, i ovde udara u bubanje. I ono nesretno skače. I tako dobije Pavlovlje refleks. Ovo je kako krene da udara u bubanje, meče misli da ga peče i krene da igra. Eto, prosto ko pasuje. I on samo mrzi čovjek, nikog više. To koji ga muči. A to... Bože, Berček, posle velike dodele u Narodnom pozorištu Beočuga, svi bi očekivali da ćete vi sad ići na neko glamurozno mesto da proslavite, a mi krenuli na Frušku Goru da pričamo o medvedima. Nema ništa glamuroznije od Fruške Gore. Ajde vidimo kako izgleda iz gornjeg rakursa. Iz gori, da. Kad se čuje da je troje dece ostalo dole da ide u školu iz mesta, a pomislim... A ja imam četvoro. A što vi imate četvoro, nego što vam baba imala 11-or? Tako je. A nisu svi preživjeli. Preživjelo je osmoro. I onda je jedan poginuo na taj Stanko, ujak Stanko, koji on i ja smo otečne glava. I on je jako zanimljiva sudbina njegova. On je bio u nemačkom logoru, 41. uopšte, proteran tamo i tamo za 6 mjeseci nauči perfektno nemački, bez akcenta. I uspije da pobegne iz Nemačke i dođe u Frušku Goru, u Partizane. I ostavi kosti na Sremskoj Rači. A tato su zvali Lala Milicajac? Lala Milicajac, jeste. On je iz jednog mesta u Banatu, tako da to jedna kombinacija Banaćana i Sremice. Dobra kombinacija. Dobra kombinacija. Jeste. Najbolja. Pa kakvi su bili roditelji? Ko? Meni nisu ništa smetali. Strogi? Strogi je pravedni? Ništa mi nisu smetali. Trebali su samo da me narane i obuku. Dok sam bio mali. Posle sam ja shvatio da moram sve sam. Tako da sam sa dolaskom u Beograd 69. godine osamostalio se. To je bilo neko srećno vreme
bilo je stipendija. I onda sam ja uspeo da uzmem opštinsku, republičku i nećete verovati stipendiju televizije Beograd. Tako da sam ja imao više novaca kao student nego moj otac penziju. A stanovao sam u Studentskom gradu. A televizija Beograd je tada davala 10 stipendija za reditelje i dramaturge. I ja vidim taj oglas na akademiji bila Knez Mihajlovi. I vidim taj oglas u napisu. No, kada se javi da ovdje? Šta ne budu ništa da izgubim? Iako ne, ja sam na glumi, znači ne. I šta se desi? Ja bio deseti. I sad da oni ne bi to, tu sad treba da se dopisuju, nemamo 9, imamo 10, pa vratite, ovi ljudi odredili već ono, kako se zove, 10 i oni to ušu u taj petogodišnji plan i ja sam svakog meseca kod koče na blagajni. Tako da je Čikaca Beček, već posle druge godine, dobro, radio sam i film, prvi splitski kada je kupio polovnu fiću. I onda kad sam došao u Rumu, moj otac, pokojni Lala Milicajac, kaže, čime si ti ovo došao? Pa rekao, auto. Čiji ti auto? Moj. Ne može to tako. I sedno na bicikl i odu u stanicu Milici i prijavi me. I sad dođu do Milicajca, koje ja znam, naši prijateljice. Kaže, ali sve ono ide, ono, druže, ovo. Ovo je saobraćeno, kaže, ja mu dam. Kaže, Lalo njegov, kaže. Opiše ovdje. Lala kaže, pa ja bicikl nisam uspio da kupim, no kad je otišao u penziju. Ovo je dobio neki plavi bicikl, prvi partizar. Kaže, da on, student, ne znam ni šta studira. Tako da, to je jedna duhovitost, ne duhovitost, ne jedna situacija kakvi su moji roditelji bili. Znači, nema šanse da mi dozvoli da pogrešim. Iako on ništa nije znao, ni o mom poslu, ni. Je teško i detinjstvo imao i u logoru bio i polupismen čovjek bio. Za razliku od Milke, koja je Vrdičanka, to smo već rekli, tu su bile osnovne škole, to su... On je rođen, ne sveti, ko zna, negde, pošto su njegovi bili čobani, sa nekim ovcama negde, tako. I onda, posle rata, pokupe ga Rusi, kad su išli od Rumunije, i ubaci ga u tenk. I on bio radoznao, onako, i naučio onda tera tenk. I tako da su posle išli i probijanje Sremskog fronta i Hrvatska, Zagreb i sve gore do Slovenije. I onda se vratio natrag. I da li će ostati u vojsci ili ne, i odluči se za policiju. I dođe služba, prva služba dođe u Vrdnik i tu upozna Đurđević Milku, a familija Đurđević je bila ne lepa, nego ne mogu ti opišati, ne znam se koja od koga lepša. I on se tu zaljubi i tako ja 50 se rodim, onda 52. se rodi sestra jedna, ali ona je umrla, i onda 54. druga sestra i tako. A otkud glumao celo ti priče? Ne znam. Kako to pukne odjednom od toga? Ja sam se, pošto je to teška sirotinja bila, i sirotinja ide u vojnu školu, obično. Ja sam se dva put konkurisao za vojnu školu, prvi put za mornaričko-tehničku podoficirsku. To su ona divna radna mesta u Brodu i sa motorima. I tu me ne prime zbog neuhranjenosti. I onda sam pred gimnaziju ponovo se prijavio za vojnu akademiju.
jer bila je vojna gimnazija zapravo, pa odatle se išlo dalje. I opet me ne prime zbog neuhranjenosti. Jer mogli su da biraju tada. A ko zna, tada su bili na tim pregledima i psiholozi, pedagozi, možda su procenili da teško da bi bio baš poslušan. Mada kod nas Remaca ima ono, kad nam daš nešto da uradimo, to će tako biti, to je ko... Tako da, i onda sam išao na jedno takmičenje recitatora, govorio sam Jesenjina u Žablju i tu me publika iznela na ramenima. Već sam bio u rumskoj gimnaziji i onda sam se kvalifikovao za takmičenje na Velikoj Plani. To je bilo veliko takmičenje. Uopšte nekad se toliko o tome vodilo računa da je to... Te sekcije po školama, to je genijalna stvar. Mogu da priču šta hoće. I tu sam uzeo treće mesto. I zašto je to sad zanimljivo? Zanimljivo je zato što, to sam već pričao, verovatno pričao, nagrade su bile knjige normalno. Prvo mesto ima tri knjige, drugo mesto ima dve knjige, ili nije važno, pet, tri. Da? I ja dobijem knjigu Dušana Baranina, Veliki gospodar. To je roman o Milošu Obrenoviću. To je 67-68 godina. Krenem ja ono da pričati, čitam, međutim, nas ništa nisu u osnovnim školama učili o istoriji, naročito ne o srpskoj. Doduše jedino u toj, u Jugoslaviji su Srbi imali nešto od istorije. I to im je valjda smetalo, valjda da se ovi drugi ne naljute, ne znam. Uglavnom, mogli smo da pročitamo da je bio marveni trgovac, prodavao svinje, da je bio nepismen, da je pljuvao i tuku ženu i da je bio švaler i ne znam. Čovjek koji je napravio modernu državu. Kakva priprema za ulogu u budućnosti? Ne, pazi sad. I ti sad onako vaspitan, ti ne ulaziš u to niko. Ali glavno ta knjiga je stalno tu stajala i ja onako... A tu je bilo raznih anegdote. A Dušan Baranin je najčitaniji naš pisac. On je uglavnom se bavio istorijskim temama. I posle smo se upoznali u klubu književnika, bio je, svake večeri je dolazio u Beograd. I desi se da Mira Trajlović mene pozove da pređem iz Jugoslovenskog dramskog, pokojna Mira Trajlović, iz Jugoslovenskog dramskog atelje. Međutim, reditelj Ćuli. I, da, i on krene da... I sad, obično se radilo da ako odiš iz jednog pozorišta pređeš u drugi, tako što ti daju neku ulogu, pa onda sam to, onaj priča, ona papiri o preuzimanju i gotovo. I jednog dana meni zvoni telefon i televizija Beograda, te mi snimamo seriju, dramu Karađorđeva smrt. Vi treba da igrate Miloša Obrenovića, reditelj Kadijević, pisac, pokojni Danko Popović. Danka sam pre toga upoznao. Pročitam scenariju, fantastičan scenariju. Odem sutran kod Mire i rekao, ovi kako rade, a ja imam sam kraj predstave. Rekao, ovi kako rade, ja mogu i imam 15 dana, toliko se tada radile drame, po 20 dana po terenima. Jel mogu, kaže, joj, pa gde sad, pravite mi problem, joj, kako sad Ćuli, ali Ćuli ono, Bog, ne znam, kako da mu kažeš ne. I tako dalje, ne kažeš mu ne, nego vidim kako se stvar razvija, da neću stići sigurno za dva meseca na red. Sam kraj imam. I mi odemo, snimimo tu Karađorđevu smrt, i ja prvi put odigram Miloša Obrenovića. E sad, vidite, idemo sad. Znači, dobijate na recitovanju, dobijate knjigu. Čovjeka koji ništa ne znate, dobijate ulogu Miloš Obrenović, Karadževa smrt. Ide serija Vuk Karadžić, igra Miloš. Dolazimo u Narodno pozorište.
koje je osnovo Mihajlo Obrenović. Vidim njema njegov portret, njegde, ona slika, kako se to već zove. Odem kod Jefte Jeftovića, bio je tada direktor Narodnog muzeja. Jefto, jel imaš ovo? Kaže, imam. A Kusovac me odvede. Odaberemo jednu sliku, portret mu je radio neki Nemac u Beču. Ja stavim u kancelariju, naravno, opletu me novine. Ja sam stavio srpsku zastavu na zgradu Narodnog pozorišta, to je prvi put u istoriji. To su me čak zvali i centra za uzbunjivanje. Ja kaže, šta će zastava gore? Pa rekao, zato što to je institucija. Države Srbije, nije nikakav problem. Pa kaže, nije dan žalosti. Pa rekao, ne, neki put ćemo da se radujemo. I tako dalje. I onda oko te stavio je Mihajla i tako dalje. I bio neki divni gospodin u arhivi, radio moje imenje Gaca. Zvali su Gaca Goebbels. Zato što je radio propagandu i arhivu. I on je sve znao o Narodnom pozorištu. Rekao, nađite mi koji sam upravnik po redu i molim vas, nađite mi kad je rođen Mihajlo. I dođe on s papirima i Mihajlo rođen 4. septembra, ne znam, 1860 i neke, ja rođen 4. septembra. E sad, kaže, nema đavola ili anđela, nešto ima. Ali nije to priče, jedini niz. Ako bi priče je, eto, divna priča. I kaže, nisam trebao da dođem u Narodno. Pa morao sam da dođem, se vidi se po ovoj priči da se mora da dođem. I prvi sam mu doneo, u Narodnom pozorištu ima ona bista njegova, to je tako dalje, ali sam uneo portret prvi ja u Narodno, posle, naravno govorim, posle rekonstrukcije Narodnog pozorišta koja je trajala 5-6 godina. Imaš jedan sladak sled događaja u vašem životu, to sad sam isto nešto ređala pa mi se učinilo neverovatnim. Pa je Vujisić pa vam klecaju u koleno otpisanima, on vas roditeljske zagrli. Jeste. Pa ko to tamo peva, pa je Vujisić ponovo, pa nagrada Pavle Vujisić, yes. Pa uloga Koste Vujića koji je igrao Paja Vujisić. Tako je, eto vidite. A su stvarno kletala koleno s Paju Vujisića u otpisanima? Pa kako on... To je vreme poštovanja autoriteta. Ne kažem da se danas ne poštuje autoritet. Mm-hmm. Evo, recimo, sa mojim iskustvom što sam radio svojim mladim glumcima, upravo Šešir Profesorovića, to ne mogu reći da kažem, naprotiv. Divna, radoznala deca, vredna deca, hoće da budu to što su, što su odabrali. I pitanje sa samo, naravno, svaki puta atmosfere na samom snimanju. Ovo smo malo ubrzano radili, mada je Šotra obećao da ne, to do sad sam brzo radio, sad neću. Međutim, kad je povukao saug, uštedali smo jedno 5-6 dana, nismo ni znali. Kasno mu je bilo da krećemo i u 9 da snimamo, jer on ustane u 6 i šta će čovjek dokon do 9. Gde su ovi glumci? A nema tog glumca koji može da glumi pre 9-10 sati. Ne postoji, to je takav organizam. Razumete, ne možete vi. To je bilo kad sam snimao u Trebinju Krugove. I sad ima ona scena kad mali Rakočević, zapravo momak koga on igra, padne sa i sad kako će ta, kako se zove, greda da padne, pa da on i tako dalje, i ja ne znam, bilo negde 8:30. I ja da pokažem kako, i opalim glavom i sečem ovo ovde. I sad, pazi, to je pitanje sad da nastavimo snimanje. Mi su sva sreća, seti se jedna šminkerka da postoji neka mast koja to blokira i onda, i vidjet ćete fleku na... I onda sam sebi rekao, a Berček, do sada nisi pre 9 ništa radio, glumio, sad si našao, evo šta ti se desilo, nemoguće. Izgubi čovjek koordinaciju i dodaje, ja sam i mator, ali pitanje koncentracije. I stvarno postoje, treba ispoštovati, recimo vi imate to razne pravila po svetu, te velike, velika imena, da su poznata ili velika. Zna se kad može krupni plan, osta toga ne može, gotovo. I ni pre toga ne može. Ima jedno vreme kad može, to su 1-2 sata i gotovo. Ali ako je nešto light motiv kroz čitavu vašu karijeru, to je uvek bila štednja.
Tu uopšte nema. Evo sad pričamo o Karađorđevoj smrti i ja se setih, kako rekoste, fantastične masovke. Ukupno 2 konja i 10 statista i jedni i drugi igraju iz Srbije i Turke. Jes, jes. Pa tako je, pa dobro. Znate, vi kad se napravi lepa priča, kad to reditelj sklopi, kad pisac prvo dobro napiše, pa reditelj to dobro uradi. Pa onda mi glumci dođemo pa to ne uradimo kako treba. Ma niko to ne vidi. Nikog to im interesuje. Pa koliko tih imate tih grešaka u velikim svjetskim filmovima, pa niko, kakve veze. To kad vidiš po 5. i 6. put gotovo prošao voz, važno je da si 5. put došao da gledaš, to je važno. Pa jeste imali tu fascinaciju, to sad pričamo o Paju Vujsiću, pa prvi kadar, pa ovi klinci isto staju uz vas, pa prvi kadar uz Acu Berčeka. Kad ste došli na akademiju, jesu tu klecala kolena na prijemnom ispitu? Imao sam jednu, to je Ljilja Mrkić, koja je sad rektor Univerziteta umetnosti. Mi smo imali vežbu jednu. Ne, bio sam bez obraza na prijemnu, da čak sam došao i nisam naučio ni pesmu, ni monolog na pamet. Jer ja sam to u svojoj glavi, pošto smo imali pismeni, ja sam mislio dok oni pročitaju taj pismeni, a prijavilo nas je 600, i plus ovi drugi, bila je prijemni je bio u sali heroja na Filološkom. Ja sam mislio dok oni pročitaju, ja ću da naučim ovo. Međutim, onaj kaže, Koča kaže, Berček, kaže, sutra u 9. U Beograd. Šta da radim? I onda, uzem pesmu Santa Maria della Salute, naučim 3-4 strofe, ona je onako podugačka. I monolog Leona iz Glembajevi. I tu sam srušio ispitnu komisiju, pošto nisam znao da izgovorim nemački, ja sam nemački onaj tekst izbacio. I tu pokojni Milenko Marić, profesor, tako drskost, još nismo vidjeli da ti Balavac iz Rume, rumske gimnazije, štrikuješ Krležu, to stvarno to. Ali sam imao tu sreću da je Vece Veselinović, koji je bio na takmičenju u Velikoj Plani i video me tamo kako govorim Jesenjina, a on je bio asistent Milenku Mariću koji je primao klasu, ali bukvalno se tako desilo. Govorim 3-4 strofe, dalje ne znam, Vece kaže dobro je. Dođem u monologu, dalje ne znam, kaže, pre nego što dođem do tog mjesta, kaže dobro je. I ja rekao, otpustili me, gotovo. I dakle, ta neka vrsta, ne znam, ne samo u pauzdanju, nego bez obrazluka. Bez obrazluka. Stane bez obrazluka, ideš na prijem. Doduše, i oni su krivi, nisu morali baš sutradan, ali pod B, znaš, ono... Nezgodno pazime. Pa, B i odnosno, da sam na Š, ja bih stigao da naučim. I naučio bih, sigurno, ali nisam stigao. I onda je bila to što sam počeo pričati oko klecanja kolena. I bio sam po proceni kolega sigurno žrtva onaj koji će da padne. Tada se još padalo na prvi godin. Jer ja ništa nisam razumio. I dođe taj ispit, igramo naša deca, Nušića igramo Ljelja i ja. I ja krenem da gutam knedle. Ne izlaze reči iz mene. Tada su to gledali studenti, profesori, onako baš bilo veliki događaj. I srce krene da i preskače. Inače smo dobro uradili vežbu na probama, a sad došlo ovo. I ovako sjetim se, ovako Ljilja, ovako, ovdje je publika. I ja ovako Ljilji samo kažem očima i izađem na prosceniju i ovako gledam redom. Da vidim koga se ja to plašim. To sam morao da razrešim. Ja vidim da tu nema nikog koga bi se ja plašio. I vratim se i nastavimo vežbu sa Ljiljom. I profesor Milenko Vanić kaže, mnogo si bezobrazan. Ali to je valjda taj signal i njima, profesorima, vrlo iskusnim ljudima, pedagozima, kaže, čekaj, stvarno sam u pravu. Šta sam sad trebao da padnem u nesvest? Od treme, da vidimo šta je tu problem, od koga ja to? Od koga ste repi? Šta? Pa ja sam tu glavni.
Nisu oni, oni su došli da me gledaju. To glumci to moraju da shvate. Nema tu. Ja sam na sceni. Ti si došao, kupio kartu, ima da me gledaš. Ja sam te terao da dođeš, nisam. Došao si. Izvoli, moraš da pristaneš na ono što ja. To je ono, to je jedna vrsta samopouzdanja koja je neophodna za glumce. Ovaj, ko to nema, ko to ne shvati, a to se uglavnom nema i ne shvata se zato što smo vrlo siromašni i nezaštićeni. Govorim o ljudima koji mogu da urade dosta toga, naravno. Ovaj, tu mislim i na druge umetnike, ne samo na glumce. Ali ipak, eto sad, ja izlazim pred tih 700-800 ljudi. I ti kao čovjek koji nema samopouzdanje, ne možeš da igraš kralja nikad. Mogu da te obuku, da ti stave krunu odavde do dokle hoćeš. Ali ako si šlepac, vidi se. Nema da budeš kralj. Ovaj, ne znam samo kako ćete da napravite emisiju. Koliko vam traje emisija? Pa kako da kažem, nekad traje i dve, kada imate sve šanse. A može dve da bude? Pa onda da se opustim i da nastavim. Sve što je selo, da li sad, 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 da